Telligence je novi hibrid, pripada FAO grupi 430. Mi smo u 430 grupi imali Confites. Confites je već malo hibrid koji se već duže nalazi kod nas u portfoliju, tako da gledamo da Intelligence zameni taj Confites. U PSS ogledu u Subotici Intelligence se najbolje pokazao i od 80 hibrida koliko je ukupno sejano bio je najbolji. Ovde smo na terenu, bukvalno na raskrsnici Tavankuta, Đurđina, Bajmoka i Male Bosne. Što se tiče Đurđina i tog terena, tamo se dosta seje 2370. Tamo se odlično pokazao, to je najraniji naš hibrid iz FAO grupe 270. Odlični su hibridi, sejeće se i sledeće godine. Imamo Smaragd, on je FAO grupa 350. Na terenu severnog dela mog terena se odlično pokazao. Takođe, odlični su bili prinosi i na delu južnog terena, znači Feketića i Malog Iđoša. FAO grupa 400, tu nam je Kašmir. Kašmir se odlično zaista pokazao, takođe, koji prethodni godina, što u ogledu, što u proizvodnji, ali verujem da će se i ove godine još više naći u setvernoj strukturi naših proizvođača. Imamo, kažem, već Don Juana kojeg sam već pominjao, očekujem da će ove godine proizvođači da, tako kažem, polude za njim, jer se odlično pokazao, već se priča o njemu, ljudi kada dođu na otkupno mesto, razmenjuju iskustva, gledaju ko je kako prošao, sa kojim hibridom, jako se puno priča o njemu, tako da očekujem da će se i on dobro pokazati. Tu nam je kolega, Sonce prošle godine pokazao odlično, takođe i u ogledu i u proizvodnji, 480 je grupa, odlično otpustio vlagu, skidali smo ga i posle ovih obilnih kiša, i odlično je, kažem, imao vlagu. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.